Imate kod jednog starca vrlo interesantna priča koji je imao jednu baštu. Sejao, znate, svega toga u bašti što ima i voleo je svoju baštu, radovo se, Bogu zahvaljivo, molio se, obrađivo to, radovo se svemu. Divan starac. I jednog dana pada kiša i on ne može ništa da radi, odmara taj dan. I sad kažu neki lopovi, danas on neće biti u bašti, pošto pada kiša, idemo da mu pokrademo to što je on, Bog dao. Šta kaže apostol Pavle? Apolos zasadi, ja zalija, Bog dade pa nikne. Tako je starac taj radio. Zalevo radi, a Bog davo da to nikne i bilo blagosloveno i sve kod njega bilo dobro i ti plodovi tako dalje. Našli se neki da bez truda uzmu to. Pošto pada kiša, kaže, on neće biti u bašti. A starac opet u svojoj prostoti kaže, fino pada kiša, hvala Bog danas ne moram ništa da radim, uzme kišobran, da iziđem, kaže, da vidim kako Bog to zaleva, kako je to sve lepo i divno. Izađe sa kišobranom i gleda i vidi tamo ljudi kradu i okrene kišobran ovako, da ih ne vidi. Razumete li vi to? Da ne vidi ko krade. Ne želim da vidim, ne želim da osudim, ne želim da uđe to u mene. To znači postim očima. Ne dopuštam mislima takvim lošim da me obuzmu, da se jedim